Trgovina ljudima je ozbiljan društveni problem, zločin protiv čovečnosti i teška povreda ljudskih prava. Reč je o globalnom fenomenu koji na različite načine pogađa ceo svijet. Danas postoje brojni oblici trgovine ljudima, a stalno se iznalaze novi i sve nehumaniji, brutalniji i svirepiji i sa još težim posljedicama po žrtve i zajednicu. Tribina, značaj prevencije u borbi protiv trgovine ljudima, održana je kako bi se podigla svijest društva o žrtvama trgovine. Ova tema je jedna od glavnih programskih aktivnosti Crvenog krsta. Crveni krst je humanitarna društvena organizacija i on najviše ima za ulogu prevencije kako trgovine ljudima, tako i svih drugih nesreća gde je misija Crvenog krsta da se smanji ljudska patnja. Program postoji od uvek, on, da kažem, samo se više razvija u posljednjih godine. Ja sam licencirani trener od 2020. godine, tako da sam tek od nedavno u ovom programu. Koji je cilj ove tribine? Cilj ove tribine jeste podizanje svesti društva o žrtvama trgovini ljudima, proširenosti ovog, da kažem, proširenosti trgovine ljudima i prosvećivanje ljudi o ljudskim patnjama. Trgovina ljudima je jedna od visoko profitnih, a nisko rizičnih kriminalnih aktivnosti gde postoji uvek materijalna korist kroz eksploataciju ljudi. Najčešće su žrtve žene i deca do 18 godina. Žrtva trgovine ljudima može biti svako, ali kao i svakom, da kažem, napadu i kriminalističkoj organizaciji, gleda se lak plen, odnosno laka žrtva, a to su deca i majke i mlađi ljudi ili lica koja su ometena u razvoju ili imaju druge teškoće. Kako vidite se zaštite od trgovine? Zaštita trgovine ljudima jeste naravno podizanje svesti, ovo što danas radimo jeste ta prevencija, upoznavanje i prosto negde prepoznavanje tih rizika i opasnosti u kojima se možete naći. U ovom programu, a i kroz program prezentacije koje Crveni krst organizuje u srednjim školama, osnovnim školama i vrtićima, daju se osnovne pokazatelji indikatora, mere rizika i mere opreza u zaštiti od trgovine ljudima. Na internetu vrebaju mnoge opasnosti. Upravo to. To postoji cijela jedna prezentacija o društvenim mrežama koje su sve više popularne i da kažem kao i da kažem, potreba savremenog društva, sve više mladih bude izloženo da kažem, zloupotrebi putem interneta i to je jedan od puta načina vrbovanja osoba koje se uvlače u lanac trgovine ljudima. Roditelji decu mogu da zaštite, naravno, kako da kažem, prvenstveno vaspitanjem, razgovorom i upoznavanje na te neke rizične okolnosti. To je nešto što su i nama roditelji u detinjstvu govorili, ne pričaj sa strancima, ne uzimaj neke bombone i tome slično. Prosto, naravno, svako u nivou uzrasta tog deteta. Trgovina ljudima je jedna od visokoprofitnih kriminalnih radnji, gde postoji uvek materijalna korist za eksploataciju ljudi. Centar za zaštitu u borbi protiv trgovine ljudima je ustanova koja u svom sistemu socijalne zaštite pruža podršku žrtvama trgovine ljudima ako sve može biti trafiker. Ja sam inače rukovodilac u Centru za zaštitu žrtava trgovine ljudima i to je jedna jedinstvena ustanova u sistemu socijalne zaštite u Srbiji koja se bavi prvenstveno, odnosno specijalizovane za pružanje podrške žrtvama trgovine ljudima. I naša ustanova predstavlja primjer dobre prakse na evropskom nivou, zašto je jedinstvena na evropskom nivou i imali smo priliku da sada pre par meseci u Beču na jednom kongresu OEBS-a predstavimo našu ustanovu kao jednu od najboljih primjera u Evropi kada je u pitanju identifikacija žrtava trgovine ljudima. E sad, šta je to što mi radimo? Mi identifikujemo, procenjamo da li je neko žrtva trgovine ljudima ili nije i kada utvrdimo da jeste, onda pravimo jednu mrežu podrške za tu žrtvu, uključujemo različite aktere iz različitih sistema, socijalne zaštite, policija, tužilaštvo, pravosuđe, nevladine organizacije, obrazovanje i za svaku žrtvu kreiramo jednu specifičnu mrežu podrške i ta mreža je tu i traje nekoliko godina dokle god je ta podrška bitna za žrtvu. A ko se najčešće javlja?
Mi dobijamo prijave pre svega od policije iz sistema socijalne zaštite. Trudimo se da uključimo što više neke druge sisteme, recimo u poslednje vreme sistem obrazovanja. Povećali smo broj prijava iz sistema obrazovanja, zato što su veliki broj žrtava, skoro svaka druga žrtva je maloletna. Dakle, žrtve su pre svega u sistemu obrazovanja i oni su ti koji mogu da primete takve slučajeve. Pokušavamo da uključimo što više i sistem zdravstva, nevladin sektor je tu, tako da od njih dobijemo najveći broj prijava, ali dobijemo prijave i od samih građana i postoje naravno slučajevi u kojima mi radimo proaktivno i pokušavamo sami da otkrijemo slučajeve trgovine ljudima. U koji postupak podrške te ljudi? Mi pružamo različite vrste podrške, neke pružamo samo mi, neke u saradnji sa drugim žrtvama. Mi imamo prihvatilište za žrtve trgovine ljudima, koje je namenjeno ženskim osobama koje imaju 16 godina i više, gde imaju zapravo zatvoren jedan sistem, gde imaju smeštaj, hranu, psihološku podršku 24 sata, psihoterapiju, zdravstvenu zaštitu. Sve žrtve, treba reći, sve žrtve trgovine ljudima u Srbiji imaju pravo na besplatnu zdravstvenu zaštitu, mi im pomažemo da to ostvare. Pružamo im podršku u pravnim postupcima, to je ono što je za njih jako važno. Ti postupci, kad je u pitanju procesuiranje trgovine ljudima, krivičnog dela trgovine ljudima, umeju da budu vrlo komplikovani i teški za žrtvu, jako teški, i u tim slučajima mi njima pružamo i psihološku podršku, pripremamo ih, insistiramo da dobiju status posebno osetljivog svedoka, zajedno sa policijom koordiniramo kako bi se oni bili bezbedni, uvek ih pratimo na davanje izjava, angažujemo advokate za njih. Tako da postoje jedan vrlo širok spektar usluga koje mi sami pružamo, ono što ne pruža centar, obezbeđujemo preko partnerskih organizacija. Kako osobe postaju žrtve? To je vrlo komplikovano pitanje, odnosno zahteva onako složen odgovor. Činjenica da svako može da postane žrtva trgovine ljudima. Činjenica da u poslednje vreme su trafikeri sve više perfidni, proračunati, i jako je malo danas onih slučajeva u kojima je neko kidnapovan, otet, vezan, zatvoren, već trafikeri pokušavaju na drugačije načine da privuku žrtvu, da uspostave nekakav odnos poverenja sa njima, da im nešto ponude, da li je to posao, zaštita, prijateljstvo. Ono o čemu ćemo pričati danas jeste da gotovo 90% slučajeva trafikeri nisu nepoznate osobe, nego osobe iz njihovog okruženja, prijatelji, poslodavci, roditelji čak, partneri jako često. Tako da, oni zapravo ispletu mrežu oko žrtve i ona vrlo često ne bude svesna trenutka kada upadne u tu situaciju i kada započne eksploatacija. A kasnije oni pokreću različite mehanizme kontrole koje umeju da budu jako surovi i brutalni. Kada putujemo u inostranstvo, kako da se zaštitimo od trgovine ljudima? Kad pričamo o našim građanima koji su eksploatisani u inostranstvo, postoje dva najčešća slučaja. Jedna su situacije u kojima naše devojčice bivaju radi braka najčešće prodate u inostranstvo. U takvim situacijama zapravo roditelji uglavnom imaju negativnu ulogu, oni su ti koji ugovaraju te brakove ili prodaju decu. I tu deca ne mogu baš sama da se zaštite. Ali imamo neke pozitivne primere gde su deca reagovala, skupila toliko hrabrosti da to prijave policiji, u školi, najčešće, centru za socijalni rad, i onda mi možemo da reagujemo. Drugi slučaj koji je, čini mi se, češći, jeste naši građani koji su eksploatisani tako što im je ponuđena ponuda za posao, ponuđen im je posao u inostranstvu, i ono što je u tim slučajima karakteristično je da su uglavnom neke nerealne ponude. Nudi im se visoko plaćen posao, lak novac, nudi im se posao za koje oni nisu kvalifikovani, ili ne znam, nude posao glavnog kuvara u restoranu za nekog ko nikad nije kuvao, posao na gradilištu za nekog ko nema iskustva u tome. Ono što je jako važno je da se vrlo dobro provere poslodavci ili preko neke agencije ili na PR-u. Obično te neke agencije koje vode naše radnike u inostranstvo jesu odavde. Dakle, vrlo je bitno da se to proveri, da se zna gde se ide, da taj posao bude legalan, da postoje neka dokumentacija, da postoje neki ugovor, da se osiguraju da oni imaju sve vreme pasoš kod sebe, da znaju kad idu u drugu zemlju koji su zakoni u toj drugoj zemlji, kome mogu da se obrate, koga mogu da pozovu. Ono što je vrlo simptomatično jeste poslovi na kojima se nudi da ljudi i rade, i spavaju, i žive na istom mestu. Situacija u kojima se devojkama nudi posao, a poslodavci već na početku daju neke nagovešte da žele nešto više, osim profesionalnog odnosa. Dakle, to su neki indikatori koje treba tražiti. Koliko
Koja je vaša preporuka za sve prisutne, za građane, kako se zaštite trgovine ljudima? Pre svega da reaguju, da ne ćute, da malo više otvore oči, da pogledaju šta se dešava sa ljudima oko sebe. I poruka jeste da mi imamo sistem za zaštitu žrtava trgovine ljudima, da mi u svakoj policijskoj upravi imamo specijalizovano odeljenje za borbu protiv trgovine ljudima, da u svakom višem javnom tužilaštvu imamo kontakt tačku zamjenika tužioca koji je zadužen, da imamo prihvatilišta, da imamo ljude koji su specijalizovani za rad sa njim. Dakle, može im se pomoći. Bitno je da se ohrabre i da zatraže pomoć ili da ljudi koji su u njihovom okruženju, ako ništa drugo, ako ne treba na to da gledaju kao da prijavljuju neke slučaje, samo neka proslede informaciju. Niko od njih neće tražiti kasnije da svedoče, da se pojavljuju negde imenom i prezimenom, dovoljno da proslede informaciju i to može nekome da spase život. Kako su deca odete, na primjer, kako leti da reaguju? Najjednostavnije je da se odmah prijavi policiji, jel? To je ono što je najvažnije. Možda je čak važnije kako reagovati pre toga, jel? Kad je u pitanju trgovina ljudima, tu nema mnogo slučajeva gde neko nepoznat dođe, jako malo je broj slučajeva gde neko nepoznat dođe i otme dete i odvede ga negde. Oni koji vrbuju decu ili koji eksploatišu decu jesu ljudi iz neposrednog okruženja, tako da treba da otvorimo oči i da vidimo ko su ljudi koji prilaze našoj deci. Kada je u pitanju trgovina ljudima, najčešće se eksploatišu devojčice koje budu prodate u inostranstvo i u takvim situacijama roditelji imaju negativnu ulogu. A česti su i slučajevi trgovine ljudima kada radnik dobije od poslodavca nerealne ponude za posao koji se obavlja van zemlje.